Za revitalizaciju i razvoj starih i umetničkih zanata i uopšte poslove iz domena domaće radinosti i ove godine izdvojena su sredstva iz gradske kase. Do petka na ovaj konkurs mogu da se prijave privredna društva, preduzetnici i zadruge, čija je delatnost registrovana pre 1. avgusta 2023. godine. Podsticajna sredstva se dodeljuju u tri kategorije. Poslodavac može uposliti lice koje nije po bilo kom osnovu bilo angažovano kod istog poslodavca u posljednjih 6 meseci. Na kontu toga će od lokalne samouprave dobiti 400.000 dinara pomoći. Ali tu postoji uslov da ćemo sve one koji se odluče za ovu podršku usloviti da još 6 meseci najmanje zadrže to lice. Druga namena jeste za nabavku opreme i specijalizovanih alata. Tu se raspon sredstava koje opredeljujemo za tu namenu kreće u iznosu od 50 do 250 hiljada dinara i treće za nabavku repromaterijala i materijala za distribuciju i pakovanje proizvoda. Tu je nešto manji iznos sredstava od 50 do 150 hiljada dinara. Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj godinama uspešno sarađuje sa nemačkom organizacijom HELP. U ponedeljak je završen konkurs za dodelu sredstava poslodavcima za 6-mesečnu radnu praksu. Poslodavci koji posle isteka prakse zasnuju radni odnos sa angažovanim radnicima dobit će i grantove u iznosu od 3.000 evra. Imali smo 14 prijava, izvršili smo zajedno sa predstavnicima HELP-a kontrolu svih poslodavaca, tako da verujem do kraja nedelje će se znati konačna odluka. Sada ćemo podržati 4 poslodavca, a početkom godine ćemo imati još jedan poziv gde ćemo podržati 2. Konkurs za dodelu grantova u opremi za započinjanje sopstvenog biznisa je otvoren do 30. septembra. Namenjen je početnicima i onima koji su pokrenuli posao pre najviše godinu dana. Očekujem da negde oko 20. oktobra imamo i konačnu odluku po pitanju ovog poziva. U planu nam je da odobrimo 30 subvencija, odnosno 30 grantova u opremi vrednosti od 2100 evra i 2 poslodavca koji posluju duže imaće mogućnost da ukoliko zaposle lice dobiju grant u opremi od 3600 evra. Ovaj konkurs, koji se realizuje kroz projekat Pomoć pri zapošljavanju i samozapošljavanju ugroženih grupa, nalazi se na sajtu grada i HELP-a i popunjava se elektronski, a moguće je i preuzimanje obrasca u Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj.